Aleksandar Vucic, nakon njegovog obraćanja imamo vremena za vaše pitanje. Predsjedniče, izvolite. Mi, ponavljam, nikakvih iluzija nemamo da oni to neće prihvatiti. Odnosno da će oni to prihvatiti. Oni će naći bezbroj razloga zbog kojih će nam saopštiti da to nije potrebno i da oni potpunosti kontrolišu i tako dalje. Iako na to, razume se, nemaju pravo. Dalje ćemo tražiti nove pravne poteze kojima će se rukovoditi Republika Srbija u budućnosti. Posao prihvatili smo finansijski, kao što znate, Priština će 15. zvanično sa velikim fanfarama u Briselu podneti zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Želim da to znate svi ovde, to je za nas veoma, veoma neprijatan događaj. To je rušenje Vašingtonskog sporazuma, to je pokazatelj da oni ne poštuju. Oni misle da je to urađeno za vreme republikanskih vlasti i da mogu da gaze po njima kako hoće. Ja mislim da to svakako nije dobra odluka.